Dobro večer, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas ćemo istraživati Nether. Opa, šta je ovo? Ovo ime je ljubičasta ova. Ajme meni. Ujoj! Ajoj! Ajoj! Isuse bože, bog me su jaki postali. Ajme meni. Isuse bože. Ne! Isuse stari moj, jedno srce mi je ostalo, ajme meni. What the fuck, šta je ovo? Vi ste bolesni, stari moji. Šta je? Šta me gledaš? Šta misliš da sam ja lud? Dođi vama da te nabijem. Šta ti je? Šta je ovo? Šta ovo je oče? Oče batine? To, sad ste mi se makli od vrta, sad ste mrtvi. Ajme meni. Ajoj, pada noć. Šta ćemo sad? Pa nije bitno, je zato što u Netheru nije bitno da li je dan ili noć. Ha! Stari moj, kak sam ja ušao, tak je i sve se trzalo. Okej, tu vidim kvarc. Ja se nadam da je ovo kvarc, je. Ooo, imamo kvarc. Najgore stvar koja se sad može dogoditi je da umrem. To bi bilo stvarno gadno. Kuca kad imam 52 experience-a, ajoj. Pa nisam ni krenuo, već čujem ove debile. Ajme meni. Pigman. Tamo vidim lava blok. O meni koliko će mali. Znam koliko će mi oduzeti života ovo. Ali ja se ne bi igrao sa životom. Šta vi mislite? Ma da. Ajoj, noge ode. Neočekivano je bilo puno. Alo? Alo? Doktore? Doktore? Alo? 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 Neš mene valjda napustiti. Ma šta? Evo, ja sam tu sad. Šta? Da budu te ja tu sam. Alo? E, vidi kako ima mali mač. E, nemoj mene. Vidi kako sam mali opasan. Vidi mali ima cijelu kostorsku glavu. Ne, zeri. Dobro muziku su ubacili, mi se sviđao, nije prije bila ovakva muzika, to se mogu sjećati. To se sjećam. Nije bila ovakva muzika, ne. Evo čuje se ovaj novi zvuk kvarca. Wow. I tu novi zvuk blokova. Znači show. Joj. Zaboravio sam. Eto šta se dogodi kad zaboraviš. Neće on valjda stvarno... Samo malo. Meni je tu previše riskantno. Ne znam da li sam. Joj. On je kao jak. Joj. Isu, kak je ljut. Jesse Pigmane. Joj. Sam se zabio u tebe. Dobro da nisu agresivni. Vidim plavu vatru. To daje do znanja nešćemu. Znači ovo je najgore kad ga čuješ. Ne! Ovo ima crossbow. Ne!
Ajme meni. Isuse bože. What the fuck, stari moj, ovi su fakat ono agresivni, on napada Fred. Kuda si, bolesnik, isuse bože. Evo, znao sam. Znači, samo se pojavio neko frajer. Ali... Ne! Ha, kao plaša me, znaš ono kao cim, ha, cimo sam te. Banani samo. Banani samo. Majke ti. Shit. A ime meni. Ne. Gdje bi se od mene? NEEE! Isuse bože! Isuse bože, šta je ovo bilo sad, majke ti? 10 kostura, ajme meni. Samo si mi ti fali, buraz. Evo. Ajme meni. Zašto sam ja morao ići u to retardirano mjesto? Ajme meni, sve sam izgubio, sve. Alo da sve. Koje sam ja sreće. Jednu stvari. Ajde, je barem da se vratim 30 levela. Bio bi jako sretan. Evo opet ja istu grešku radim. Sve mi je nestalo. Ne. Ja sam opet otišao na krivu stranu. Znači, vratio sam se po par... Izgubio sam 59 experijensa. Umro sam drugi put. Ja više ne znam. Ovo je jako loš.